Hajde, hajde, hajde. Štura, štura. Hajde mini Dejani, gurni te ga. Dobro, radi. Da sad bi trebao samo ruku i gotovo. Evo sad, vidi. Sad ste ga trebali gurnu da se prekrene. Hm? Ko onaj Italijan. Da, Ponticelli. Da. Jebeno. Ona ne izvadi volan. Da, dođe i samo cak rukica postoje. Izvadi volan malo. Gaši auto, izvadi kuć.